Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Kupovina. Pepa i George idu u kupovinu. Pepa i George vole da kupuju. George voli da sedi u kolicima. Kao i Pepa. Tata, mogu li ja da sednem u kolica? Prevelika si za kolica, Pepa. Možeš da pomogneš pri kupovini. Divno. Na spisku imamo 4 stvari. Paradajz, špagete, luk i voće. Sve ću da nađem. Obuda! Pepa i George vole kupovinu. Pepa, prvo nam treba paradajz. Vidim ga! Evo paradajza, mama. Bravo, Pepa. 1, 2, 3, 4. Stavi ga u kolica. Našla sam paradajz. Bravo, Pepa. Paradajz. Skidamo jednu stvar sa spiska. Šta je sledeće na spisku? Špageti. Spageti. Bravo, George. Ali kaže se špageti. Spageti. Špagete su Pepino i Georgeovo omiljeno jelo. Gde li stoje špagete? Ja ih vidim, ovuda. Vidi, mama, špageti. Bravo, Pepa. Hajde da stavimo špagete u kolica. Da, mama. Spageti. George, kaže se špageti. Spageti. Šta je sledeće na spisku, Pepa? Čips. Čips nije na spisku. Imamo dovoljno čipsa kod kuće, Pepa. Pokušaj ponovo. Ne mogu da se setim. Možeš li ti da se setiš, George? Dinosaurus. Dinosaurus? George, u prodavnici nema dinosaurusa. Ne, George. Sledeća stvar na spisku je luk. Da, luk. Sad sam se setila. Evo ga. Bravo! 1, 2, 3, 4. Luk. Odlično. Skoro da imamo sve sa spiska. Ostala je samo jedna stvar na spisku. Biljka. Da li je to na spisku? Ne, George. Poslednja stvar sa spiska je voće. Nema veze, George. Možeš da izabereš voće. Gde je voće? Tamo. Tu su jabuke, pomoranče, banane i jedna velika lubenica. Koje voće da kupimo, George? Jabuke? Pomoranđe? Banane. Lubenicu. Ovo je kasa na kojoj se plaća hrana. Paradajz, špagete, luk, lubenica, čokoladna torta. Čokoladna torta. Čokoladna torta. Da li je ona na spisku? Pepa, da li si ti stavila čokoladnu tortu u kolica? Ne, mama. George, da li si ti stavio čokoladnu tortu u kolica? Ne. Nisam ni ja. Ko je onda to stavio? Pomislio sam da bi dobro išlo s puding. Tata Prase. Ne valja li, tata? Izvinite, izgledala je tako ukusno. Izgleda ukusno. Hajde da se pravimo da je bila na spisku. Ura!